Pre 2 godine imala sam nekih manjih zdravstvenih problema i slučajno sam naišla na jedan video YouTube jednog starog doktora ruske nacionalnosti sa 80 godina starosti, koji je novinaru izjavio da on već više od 20 godina nikako ne pije vodu. Tu sam se ja iznenadila kako je to moguće i nastavila da pratim, a onda je on odgovorio, ne pijem vodu, ali unosim tečnost tako što pijem fermentisani voćni čaj koji se kuva u izvorskoj vodi, ali nikad samo vodu. I te čajeve pijem naizmenično od raznih vrsta voća, koji se dobijaju samo fermentacijom voćnog lista, a uslov je da voćka bude, da stablo bude othranjeno, odnegovano, bez ikakve upotrebe pesticida, znači od samog početka, bez ikakvih hemijskih tretmana, nego organski proizvedeno. I u toku proleća, leta, odabir je zdravih listova sa takvog stabla i onda se radi proces fermentacije da bi se dobio fermentisani voćni čaj. Tako sam ja pre 2 godine počela da proizvodim ove razne voćne čajeve, jer sam shvatila da imam uslova za to, jer ja svoje voćkice ovde ničim ne zalivam, nikakvim hemijskim sredstvima, niti zaprašujem, niti prskam. I zaista mi je bilo od koristi. To su breskva, kajsija, višnja, malina, kupina, aronija, a takođe dud crni, beli i tako dalje. Imam puno vrsta ovog voća i loze i odlični su svi. A sada sam jedno vreme, dok su ove vrućine, prestala da koristim te hladne čajeve koje koristim bez šećera, nego smo upotrebljavali više sladoleda i tako dalje. I primetno se pokazalo da je bolje kad koristim baš ove fermentisane voćne čajeve i imam ih ovde u svom vrtu. Imam tu i cvetnih i izgledaju ovako u pakovanjima. Rado ih preporučujem svima. Dobrodošli kod mene na čaj i na izložbe mojih unikata. Rado ću vam se pokazati. Radislava, Novi Kozjak.